Gospodin Tošiću. Dobar dan. Da, dobar dan. Ovo je praznik sporta, jaki, ja bih rekao, atletika je kraljica sportova. Mi koji pamtimo neka ranija vremena, znamo da je ovde bilo krcato, sada nije tako, ali to je problem nečiji drugi. Vaše je da organizujete takmičenja, da obezbedite sve uslove kako bi se nadmetanja održalo nesmetano. Tako je. Ajmo najprije o atletici, pa bih da vas vratim šta je do sada održano i šta predstoji. U redu. Evo danas Savez za školski sport organizuje gradsko, okružno i međuokružno takmičenje u atletici. Ovde su prisutni iz grada Pirota škole naše iz okruga. Prisutni je Babušnica i Dimitrograd i okrug Vranje i okrug Leskovac. Oko 300 takmičara je prošlo danas, imali smo kuglu, imali smo dalj, imali trkačke discipline i u mlekarskoj školi u balonu imamo skokuvis. Za sada ostale su još tri trke, ostale štafeta, sve ide u najboljem redu, sve vremena se je poslužilo, kako je bilo vremena na ovoj skali, nismo znali do početka kao i za kros, ali vidite, baš smo mnogo uložili truda da sredimo stadion. Zahvaljujem se svim profesorima koji su ovde, pozvali smo sve mlade profesore za kuglu, za dalj i svi su se odazvali, sude ovde, da se zahvalim njima pre svega, što su došli da organizujemo takmičenje, da se zahvalim gradu, da se zahvalim komunalcu, sportskom centru, sad smo uložili dosta truda da bi ovo, vidim, kao vidite, da je izgledalo. Tako je. Koliko je moguće da se ovo staza sredi? Pa da, sređivali smo, 3-4 dana smo sređivali, to je bila malo travica, malo ovo, a je smo, zahvalio sam se svima, dali smo sve o sebe, baš smo dali sve o sebe, da, kao što vidite kako sada lepo izgleda staza. Da. Šta je do sada održano, šta predstoji? Svi sportovi su kolektivni održani, pojedinačni su održani, sve je održano. Ostalo je samo ono što ja volim da kažem i vi što volite da kažete, one najlepše male olimpijske igre, yes, koje su Hali Kej kraje maja. Da? Kraje maja. Početkom juna ćemo održati međuokrug u Vranju i Bože zdravlje, ako se plasiramo, idemo na državno prvenstvo u Ćup. Mislim da je... Dobro, to imamo tradiciju, imali smo i prvo mesto ranije. Tako je, mi smo tu poznati po tim malim olimpijskim igrama. Tako da isto, zahvaljujem se profesorima fizičkog vaspitanja, baš se potrudi da spreme tu malečku decu. Da, mi smo pratili koliko smo mogli, rezultati su takvi kakvi jesu. Pretpostavljam da nije bilo nekih težih trenutaka, povreda, đaci su spremni koliko su spremni, dominiraju oni koji su u klubovima. Profesori su spremali đaci. Atletika, kao što vidite, je specifičan sport. Kao što vidite, sve je proteklo, niko nije padao u nesvest, niko se nije, nažalost, još šta je takmičenje, niko se nije povredio. Profesori su odradili, što se mene tiče, dobar zadatak. Spremali su tu decu, deca znaju pravila, ste videli, štafeta, trčanje, kugla, tako da je na zavidnom nivou, mogu da kažem. Hvala. Očekujemo da nam javite rezultate, da objavimo ili tokom dana ili sutra. Naravno, i da najavim, Bože zdravlje, da će malo olimpijski igre biti kraj maja, da? Poslaću ja dopis, tako da se spremamo, to nam je kao final touch na kraju da organizujemo. Neka je sa srećom. Hvala lepo. Sve najbolje. Hvala.